Zasluženo postignute visoke rezultate na međunarodnoj olimpijadi u fizici. Svi smo slavili ime Nikole Spasića Aranđelovčanina koji je doneo tu nagradu u ovaj grad. Danas 26. julska nagrada kao takođe priznanje za vredan rad, za trud i za sve što je postignuto. Koliko Nikola vama znači priznanje pred svim ovim zvaničnicima danas? Pa meni ovo priznanje mnogo znači, jer nije mala stvar da se pojavite 26. jula na sceni u našem parku i bilo mi je puno srce kad sam izašao tamo i ta čast koja je meni ponuđena da stojim danas pred svim ljudima koji su bili na sceni i mnogo sam se lepo osjećao i mnogo mi je drago i zahvalio bi se opštini i kolektivima osnovne škole u kojoj sam išao, Miloš Obrenović, i u gimnaziji Miloš Savković i profesorima svima koji su mi dali veliku podršku za moje, da mogu da ostvarim svoje rezultate i mnogo se lepo osjećam danas. Koliko odgovornosti sa sobom nose očekivanja koje svi mi imamo od vas, a veoma su visoka? Pa znate kako, kad postignete neki uspeh, posle toga ne gledaju vas ljudi više isto. Svi, kad dođu sledeći takmičenje, sledeći izazovi, svi očekuju od vas da date najbolje rezultate i ja se naravno trudim da tako bude i da tako i ostane kao što je do sada. Rano je da kažemo kruna uspeha, jer Aleksandar Avramović je tek mlad fotograf, ali svakako priznanje, i to 26. julsko priznanje za borbu, požrtvovanje i afirmaciju osoba sa invaliditetom otišle su u ruke upravo fotografa Aleksandra Avramovića. Nedavno smo imali prilike da vidimo i prvu samostalnu izložbu, očekujemo još uspešnih izložbi u buduće. Koliko je vama značio današnji dan? Puno mi je značio, zato što pre svega to je jedan, kako da kažem, veliki podstrek za mene za dalji neki rad. Ja imam mnogo veće planove od ove izložbe. Izložba je samo, kako da kažem, odskočna daska za ono što će tek da bude. Biće mnogo iznenađenja, lepih stvari i tako. Vaš rad služi kao dobar model i kao dobra ideja osobama sa invaliditetom da se upuste hrabro u nešto što vole. Imate li neku posebnu poruku za njih? Pa kao što sam i do sad govorio, poruka je jednostavna i kratka, da se okrenu i pokrenu, jer nije samo u tome lek, u prirodi je stvari lek, zato što, eto, ja sam iskusio to, kako da kažem, i pronašao sam ja lek u tome i mislim da će i ono naći. Slike sa izložbe koje su bile izložene ovde, slike sa izložbe su u prodaji. Od te prodaje, od tog novca, od prodaje fotografija, novac ide u humanitarne svrhe, udruženje Deca u srcu. Tako sam odlučio od početka, sad evo i da javno kažem. Kada neko 117 puta da krv onima kojima je najpotrebnija, to se itekako prepozna. 26. julska nagrada za iskazanu humanost i dugogodišnji humanitarni rad pripala je Prvoslavu Aničiću. Da vas pitamo, pre svega da vam čestitamo na ovom prestižnom priznanju danas, koliko dugo ste već dobrovoljni davalac krvi, obzirom da ste stigli i postigli da 117 puta dobrovoljno date krv? Prvo se zahvalim Crvenom krstu Aranđelovac i opštini što je mi dala ovo priznanje za 33 godina dobrovoljno davala krvi 117 puta, znači idemo dalje pa do 150 mi je neki cilj. Kako animirati, kako privući što veći broj ljudi da se pridruže ovakvim humanitarnim akcijama, pogotovo u letnjim mesecima kada svi apeluju na građane jer su rezerve krvi na minimumu? Pa sad je teško ovim letnjim mesecima, uvijek je problem za krv, ali treba kroz akcije, kroz medije da se to malo bolje pospeši, da ovi mlađi daju. Ja sam već, što kaže, dao maksimum i nastavit ću dalje. Vaš maksimum je i prepoznat. Koliko je vama znači današnja nagrada i vaš prepoznati humanitarni rad? Pa meni mnogo znači, nastavit ću dalje, ali
meni je lakše da dam krv nego što sam danas ovde. 26. julsku plaketu dobio je Nebojša Stevanović iz Jelovika. Čuli smo da ste dali krv 107 puta, a da ste bili u prilici, taj broj bi bio i veći. Da, pa trenutno nisu stigli, a zahvaljivam se Crvenom krstu iz Aranđelovca, što su me predložili za nagradu i predsjednik opštine. Se mnogo zahvaljivam što su mi dodelili nagradu danas i mnogo im se zahvaljivam i zahvalan sam tim što su mi dali nagradu. Hoćete ostati i dalje posvećeni humanitarnom radu i davanju krvi? Da, sve dok god bude organizao mogo, davaću krv. Koliko godina imate? 10 i 9 i 62. A dobrovoljni davala ste koliko dugo? Od 80.